Seniori B klasa, poluteška kategorija, do 93 kilograma. U crvenom uglu, iz Velike Plane, vožd tim Ognjen Dražić. Ognjen Dražić, MMA vožd tim Velika Plana, ovo je već kategorija 93 kg i dalje smo u B klasi. Dakle, crveni ugao, Ognjen Dražić, vožd tim Velika Plana. Imaćemo još jedan meč u B klasi. David Magda, Pletre Zrenjanin i Saša Paunić, Tribal Sirmijum. Posle toga prelazimo u A klasu. A njegov protivnik u glavom uglu, MMA Beograd, Aleksa Čortan. Aleksa Čortan, član kluba MMA Beograd, koji vodi Slobodan Maksimović. Aleksa Čortan je reprezentativac Srbije, takmiči se sada u B klasi. I ovaj meč, tri runde po 3 minuta, sudija u ringu, Vladimir Bedrljica, Srbija. Sudija Vladimir Bedrljica. Bravo, polako, samo polako. Polako, gore ona ruka. Ajde polako. Možemo prvom delu. Tako. Low kick Čortana. Polako, ne vidiš. Polako, bravo. Čekajte napred. Tako, polako. Istina. Pogledalo radi, ali... Tako je, bravo. Ali naprijed taj red. Cimaj, pazi, apet te čeka. Ogledalo mali... Sredinu oktagona vidimo da je preuzeo Aleksa Čortan. Pokušava sada preuzeti tim levim direktom i ulazi odmah u double leg. Skratio je distancu Aleksa i došao do takedowna. Vidimo da tačno se nalazi u uglu kod svog trenera Slobodana Maksimovića, koji mu sada daje savete šta treba da uradi. Tako, između tebi njega stavi nog, tako je. Tako je. Pokušava da mu zarobi ruku Ognjen Dražić.
Misli da će pokušati da napadne armbar. Da, ali izloči se Aleksa, kao što vidimo, prepoznaje situaciju. Evo jedan snažan udarac. Snažni vidimo čekići Aleksa Čortana. Lepo je visoko pozicioniran kukovima, tako da odatle Dražić neće baš imati puno mogućnosti da napada završnice. Mislim da Dražić mora da pokuša ili da ustane ili da svipuje protivnika. Pokušava sada da mu skloni noge Aleksa. Dobar udarac, kontroliše, kao što vidimo, desnu petu Dražića i svojom levom rukom. Zada udarac s levom, ali i desnom rukom Aleksa. Dražić je prilično pasivan u ovom trenutku sa leđa. 33 sekunde do kraja ove runde. Da, idu ovi udarci, ali dosta završavaju po bloku. Evo sad je, sad je Aleksa prepoznao da bi trebao da zadaje udarce po telu, jer blok Dražića je prilično dobro zatvoren što se tiče glave. Odlični sada udarci Alekse. A i sad Dražić nema baš neku preteranu veliku ideju kako da prevaziđe trenutnu poziciju. Jednostavno trpi ove udarce, čeka da prođe vreme. Čista runda za Aleksu Čortana. Vidjet ćemo koliko se potrošio Aleksa za nastavak meča. Dražić, kada je izgubio poziciju i kada je došao na leđa, postaje potpuno bezopasan. Samo u jednom trenutku je pokušao da uhvati ruku Aleksa Čortana. Posle toga su došli Aleksini udarci. Inače moram da kažem da Aleksa dolazi iz sportske porodice. Njegova majka je bila jedna od šampionki u fitnessu i otac takođe je dosta trenirao, tako da eto nastavio je tradiciju svoje porodice, samo što je on otišao u borilačke sportove. Pa izabrao je drugačiji put i za sada, makar što se tiče ovog meča, lepo ide. Dobro, definitivno odlično vodi borbu. Dosta dobro kontroliše. Ključni trenutak prve runde je bio taj levi direkt kojim je skratio distancu i kada je napravio takedown, posle toga su stvari krenule odlično po njega. Vidjet ćemo šta nam donosi druga runda. Evo nam drugi runde. Pokušao ovde Dražić da se približi ovim middle kickom. Ista sad taktika Alekse, pritisnuće uz žicu Dražić i vjerojatno će pokušati, da, to je to. Pokušat će sada da dođe do rušenja. Dražić se sada lepo kontrira s ulaskom sa tom rukom i... Bio nizak udarac ovde. Žali se već Čortan. Medicinski time-out za ovaj udarac ispod pojasa. Daće ovde instrukcije sudija. Podsjetit će da su udarci ispod pojasa zabranjeni. Ima priliku 5 minuta da se oporavi prema pravilima, mada sam sasvim siguran da će Aleksa veoma brzo da nastavi. Ne deluje previše potrešeno, tako da mislim da nema straha za ovaj meč, makar što se tiče ovo. Još malo je potrebno vremena Aleksi da se oporavi. Iskoristit će to, što je definitivno dobra stvar, zato što borci koji dobiju taj nedozvoljen udarac, naravno treba i malo vremena da se oporave, ne mogu da budu na nivou borbe kao što su bili do tog trenutka i onda svaki sekund oporavka im znači. Tako je, bravo, polako, uzimaj, nemaj lev, polako,
Odličan, tvrd levi middle kick u telo Alekse Čortana. Precizan je i oštar, ne deluje da ima neke posledice od ovog prekida koji smo imali malo pre. Deluje izuzetno smireno, izuzetno precizno. Ista taktika, pritiska u žicu sada Dražića. Evo, bacio je sad overhand i povukao je levu nogu, došao je do takedowna. Vrlo dominantno Čortan i tokom ove runde. A imam utisak da će sada raditi tačno ono što je radio u prvoj rundi. Taman toliko da ih sudija ne razdvoji. Drži distancu, baci 1-2 udarca, izuzetno pametno, tako se dobijaju runde. Nema šta. Sada je udarca od tail glava. Sada i preko garda. Samo neka gađa, tako je. Tako, idi nas, tako je. Tako je. Ništa preko bloka ne može. Završavaju udarci kad krene u glavu od udara Aleksa, dosta to završi po laktovima, po bloku Dražića, ali s druge strane, kada gađa telo, onda i Dražić prima čiste udarce. Ono što bi bilo opasno za Dražića, to je kada bi levom rukom gađao Čortan, zato što bi onda pogađao jetru i znamo koliko to može da bude opasno. Tako, samo 10 sekundi do kraja. Lepo sada pogodio i Dražića na kraju, ali I ova runda, nema šta, odlazi na stranu Alekse Čortana. Vrlo slično kao prva runda, taktika je jasna, to je da se gurne ka žici Dražić, onda da se napravi da li prednji direkt, da li kao što je sada bilo desni overhand, pa da se hvata ili single leg ili double leg, uglavnom da se dođe do rušenja, posle toga kontrola i kao što je rekao Dražene, po jedan udarac, dva, dovoljno da sudija ne podigne borca gore. Izuzetno pametno, borci su izuzetno dobro potkovani, treneri imaju lepe taktike, imamo priliku da vidimo tokom cele večeri da imamo izuzetno lepo taktički spremljene borci, iako je ovo turnirski tip takmičenja, nema šta, taman onoliko koliko treba u ovoj situaciji, bez prevelikog jurcanja, pametovanja, tačno onoliko koliko treba. Da, što se tiče Alekse, vidim da je on dosta radio na snazi. Definitivno morat će da radi i na brzini i na izdržljivosti. I onda će njegov performans da bude drastično bolji nego što je sada. lepo sad povezao Dražića nakon onog desnog krošeja od Čortana. Gađa sada low kick ovde Dražić. Sada pogađa i high kick preko garda Čortana. Pojačao je tempo malo Dražić i mislim da i sam svestan treća runda. U deficitu je gotovo i pa izvesno 2 runde, tako da samo ga spašava nokaut ili završnica. Svestan je Čortan toga, ne mora nigde da žuri sada. Apsolutno, evo vidimo, ulazi u double leg, pa prebacuje na single leg. Pokušava Dražić da se odbrani, dobro mu je poznata ova situacija iz prethodnih rundi. Drži mi kolica. Tako je. Pritisak od strane Alekse Čortana, jednostavno ne mora uopšte da žuri u ovom meču. 2 runde je osvojio čisto, tako da vreme radi za njega. Tako, probaj da okreneš, cilj kada... Tako. Pokušat će sada da ga okrene Dražića, ali vidimo ubacio je duboko svoju levu ruku i odlično ga kontroliše Aleksa Čortan. Tako je.
Inače, da naglasim da je njegov trener Slobodan Maksimović imao specijalnost dok se aktivno bavio MMA-om, baš rvanje u žicu. Od svog prvog meča koji je radio u kavezu, jednostavno taj segment borbe je njemu odlično išao i vidimo da to prenosi na svoje učenike. I to dobro, evo vidimo kako Čortan vodi ovu borbu kroz sve 3 runde. Izuzetno miran, staložen, odmeren. Razdvaja sada to sudija zbog nedostatka akcije. Vrlo dobro i pametno, taktički. Poslednjih 30 sekundi vreme da Dražić pokuša da preuzme inicijativu i da napravi nešto u ovom meču, ali otišao je korak unazad i mislim da je tu napravio i grešku. Krenuo je napred, trebao je da nastavi tu inicijativu na sve ili ništa, jer jednostavno nema ovde vremena, ovaj meč će se završiti za koju sekundu i definitivno je mnogo toga više uradio Aleksa Čortan. To je to. 3 izuzetno pametne runde. Što se tiče Alekse, on je radio na najbolji mogući način. Strategija koja je postavljena na samom početku radila se do kraja. Pritisak u žicu, rušenje, posle toga kontrola i udarci. U trećoj rundi nije hteo toliko da se troši, samo je kontrolisao u žicu Dražića, kome na neki način falilo to da proba nešto agresivniji, da bude, da nađe način, pogotovo u stand-upu. Videli smo u rvanju, nije baš mogao toliko da parira snažnom Aleksi Čortanu, ali nekako i taj stand-up mu je zafalila ta oštrina da krene na sve ili ništa. Pogotovo u onom trenutku kada se povukao nazad u zadnjih 15-20 sekundi, tu na kraju krajeva nije imao taj završni pokušaj. Možda je tad bio moment da reaguje, ali jako smiren pristup Posle 3 runde sudije su bile jednoglasne i pobjeda ide u plavi ugao. Aleksa Čortan! Aleksa Čortan, inače sada klub MMA Beograd, odnosi pobedu protiv Ognjena Dražića i Ajde, Aleksa, da te čujemo. Utisak posle ovakvog meča. Meč je bio dobar, baš sam se umorio ovu treću rundu. Ništa, svaka čast protivniku i samo se zahvalim ljudima iz MMA Beograda i to je to. Eto, hvala ti puno, svako dobro.